Зато, више пута, да агенција каже децидно коме се шта и колико дугуе. И не на овакав начин да се врши продаја. На крају крајва, ако е крајна продаја, отворен е едно поглавје. Морали смо одма да отворим едно друго поглавје. Значи да крене повезивање радног стажа, да крене исплата отпремнина и да крене овај намиривање, едноставно, намиривање по свим овим тачкам. Значи, повезивање радног стажа, исплата отпремнина и за остале зараде кои се радницима дугују на име судских изрочних решенија.